Poštovani gledalci, moje ime je Kristina Didanović, a vi gledate emisiju Karte na sto. Sigurno sam da se svi sećate priče o zabranjenoj ljubavi zbog velike razlike u godinama, ali dokaz da prava ljubav godine ne broji je upravo moja današnja gošća, Adrijana Kadar Džekverović. Dobro mi došla. Bolje vas našla. Kako si, Adrijana? Odlično, hvala. Kako si ti, izvini? Dobro sam, hvala ti. Kaži mi, kako si ti kada lažeš? I u kojim situacijama ti voliš da lažeš? Kažu mi da ne znam da lažem. Ne znam da lažeš. Vidi se po mene da lažem. Proverit ćemo mi to danas. Znaš pravila naše igre, treba da budeš iskrena, izlačiš pitanja i komentarišemo. Dobro, nadam se da neću lažem. Šalim se. Mi ćemo to prepoznati. Dobro. Da li bi volela da se Dorotea bavi pevanjem? Nisam razmišljala iskreno o tome, šta god ona odabere, čime god da se bavi, 100% sam sigurna da ćemo je podržati, dokle god je to naravno nešto ok. Ali s obzirom da nekako Teodora je njena tetka, ti si prosto upućena u sve to kako zapravo izgleda taj javni svet, da kažemo, i estrada, pa da li bi možda iz tog ugla volela da prosto se bavi time ili ne? Znaš prosto šta se sve dešava na estradi i na sceni. Javni svet ima svoje prednosti i mane, naravno, ali generalno svaki posao ima svoje prednosti i mane. Tako da šta god ona odabere, ja ću je podržati kao i njen otac. S druge strane, ne bih voljela da se forsira nešto. Jao, sada tetka joj je... Pa mora i ona, da, da. To baš ne bih voljela. Iako je onako malo to možda i krenulo, ali to baš ne bih voljela, baš bih voljela onako da se bavi onim što ona želi. A kaži mi, šta si ti želela da budiš kad porasteš kad si bila mala? Profesorka engleskog jezika, što uopšte nema veze sa ovim čime se bavim danas, ali sam ja skroz zadovoljna i srećna i što kažu, Bog ti namesti onako kako baš treba. A kako su tvoji roditelji reagovali kada si ti rekla da želiš da se baviš šminkanjem i da to bude tvoje primarno zanimanje? U potpunosti su me podržali i to bih voljela da i ja prenesem danas sutra na svoje dete. Dobro, možemo dalje. Še? Kada si poslednji put plakala? Ne znam kakav utisak ljudi stiču na društvenim mrežama, kakav ti utisak? Meni iskreno deluješ emotivno. Emotivno, dobro. Znači, to je to. Za svaku sitnicu plačem, uglavnom, naravno, plačem od sreće, ne od tuge. Sinoć sam baš plakala kada je Doroteja nešto novo naučila, nešto novo uradila, pa tako često plačem zbog toga. A kaži mi, Sava, da li je on emotivan? Emotivan jeste, ali ne pokazuje, naravno, emocije u toj meri kao ja. Jednom sam ga samo videla, dva puta, izvini, da plače, kada sam Doroteja rodila i kada sam izgovorila da. To su dva puta kada je plakao. Idemo dalje. Sa kim ogovaraš? Najviše ogovaram sa Savom, Teodorom, Milanom, to je naš prijatelj frizer, i sa generalno još dva prijatelja, i to je to. Šta je ono o čemu najviše polemišete i vodite? O svemu. Komentarišem, mislim, mi smo baš otvoreni u prijateljskom tom odnosu i uvek volimo onako da se savjetujemo ko je kako postupio, ko je šta rekao, baš to volimo da se međusobno posavjetujemo i naravno da tračarimo. Ali to je uvek onako u naša četiri zida, tako da ne ide van. Evo, rekla si da svi otvoreno pričate o svemu, pa me sad zanima kakva je Teodora kada ti kažeš nešto što ona ne bih voljela da čuje? Jer se ljuti? Ne. Ne, ili prima kritike? Ja mislim da od mene onako najbolje primi tu kritiku. Znači, znaš najbolje da joj nafiluješ? Ne, nego ne nafilujem joj. Ja joj kažem iskreno uvek, ali mislim da zna da joj želim dobro i da stvarno me uvek posluša. Šta god da joj kažem, stvarno me uvek posluša. A koja je ona osobina koja te nervira kod Teodore? Što je uvek kaže da treba da promeni, što nije dobro za nju. Ima baš ishitrene onako... Da, ona i delo je tako previše temperamentno i sve naglo donosi odluke. Temperamentno i sve na brzinu, daj odmah sve. E, to bih možda malo da bude smirenije. Ajde da tako kažem. Idemo dalje.
Da li ti se udvaraju momci iako si zauzeta? Ne. Ne, niti ja nešto izlazim sama da može neko da mi priđe, možda se par puta desilo, ali generalno mislim da svi znaju da sam udata i da ono, imam sada i dete, tako da zbog toga mislim da mi niko ne prilazi ili je nešto drugo. A na društvenim mrežama, jel ti pišu, jel ti se javljaju? Jako retko. Ili te samo prate mame, šminkerke, devojke koje se bave modom? U 90% slučajeva, mislim po godinama i po polu vidim ja tamo da su to uglavnom devojke. A kaži mi, da li je Sava ljubomoran? Ko je zapravo ljubomorniji, ti ili Sava? Mislim da smo u istoj onako normalnoj meri ljubomorni. Ne dajemo povod za ljubomorisanje, ali mislim da smo isti što se događa. A koja osobina te nervira kod Save? Šta je ono što želiš da promeniš, a nikako ne uspevaš? Pa nije to osobina, ali kada krenemo negde, spremamo se i ja sam spremna onako za 10 minuta i onda sedim ovako u hodniku i čekam. Čudno, to je baš obrnuto jer obično žene su te koje kasne, a muškarci čekaju u kolima. To mu ja uvek kažem, ali ja sam tako čekam u kolima. A šta uradiš? Od čega kasne? Vuče se po stanu. Ne znam, tako ide po ćoškovima i gleda da li je nešto zaboravio, ništa konkretno. A koja osobina tvoja njemu smeta? Šta ono što ti kaže Adriana, ajde više? Brzo planem. Brzo planem. I ono što ljudi su stekli utisak, po mom mišljenju, pogrešan, da sam ja ona veštica u vezi. Ali to je zato što sam ja generalno glasna i temperamentna i baš onako deluje možda tako strašno, ali zapravo nisam. Meni ne deluješ tako strašno, moram da ti priznam. Da li te plaši što si se rano udala? Ovo je baš često pitanje koje mi ljudi postavljaju i ja mislim da svaka ćerka gleda negde svoju majku. Moja mama se udala sa 18 godina i ne vidim da je iskreno nešto fali, ali to naravno zavisi od prosto braka, od partnera i svih životnih okolnosti, ali ne plaši me uopšte, ja sam jako srećna zbog toga i od uvek sam onako maštala da budem mlada mama i to mi se to odbija stvar. A kako je tvoja majka odreagovala kada si rekla da želiš da se udaš, da osnuješ porodicu, da li ti dala neki savjet? Podržala me, mislim, cela porodica me podržala zato što su videli da je to nešto istinski i da ne mogu da me vide ni sa kim drugim u tom momentu, tako da podržali su me apsolutno. A drugarica, okolina, kako je reagovala? Nemam je nešto puno drugarica, iskreno, a okolina, ljudi koje ne poznajem, me iskreno i ne zanimaju šta misle o tome. Idemo dalje. Da li znaš francuski? Ne. Nije te Sava naučio? Sava mi nije ni predavao, tako da ne znam francuski, znam par psovki i je m'appelle Adriana. A da li želiš da naučiš? Pa, trenutno bih voljela više da radim na engleskom jeziku, mislim da će mi to više biti potrebno u budućnosti nego francuski. Zna ga Sava, tako da to je dovoljno. Koliko često dobijaš negativne komentare? Pa iskreno ne baš toliko često da ja vidim, znači ne ulazim tamo gde su negativni komentari zato što ne želim da sebe trujem i da kvarim sebi dan, mislim da nema potrebe za tim, ali ovo što ja vidim stvarno nije često što me raduje iskreno. Ali sigurno sam da si na početku, ono kad objaviš neki video pa odmah brže bolje potrčiš da vidiš šta ljudi komentarišu, kako komentarišu i sigurno je na početku bilo i negativnih komentara. Naravno. Kako si se ti izborila sa ti? Mislim i dalje ima negativnih komentara, što je normalno, ne mogu se svima dopasti. Dobro, sad si nekako da kažemo i oguglala jer si dugo već u svemu tome. Da, ali nekako gledam da filtriram to. Onako uđem u profil, vidim fake profil, okej, znači nemaš svoj život, idemo dalje. Stvarno, kada je neki negativan komentar, konstruktivan negativan komentar, volim da poslušam i nikad ne brišem to. Je li imaš nešto što si poslušala kad ti je neko rekao? Apsolutno, ima dosta. Šta ti najviše... Da upadam Savi u reč, pošto sam sada primetila da i tebi upadam u reč. Nema veze, slobodno. To mi je, na primjer, jedna od mana. I to što sam glasna. Eto, to kao ljudi imaju se kao da napadam nekog. Ne znam. Idemo dalje. Idemo dalje. Ne dopada ti se to pitanje, da čujemo.
Da li te plaši razlika u godinama između tebe i Save? Uvek se to pitanje nekako postavlja od kad si ti sa njim javno, da kažemo... Da, dobro, ja razumem to, naravno. Ne plaši me razlika u godinama, zato što smo mi zaista slični. Ja mislim da se on malo spustio na moj nivo, a ja sam se malo podigla na njegov nivo. Pa ste našli. Da, pa smo se našli tu negde na sredini. Baš jednom se nismo posvađali oko te razlike u godinama, da se baš videla da sam ja njemu rekla, jao Bože, ti ne razumeš, ili on je meni rekao, ti ne razumeš, ti si klinka, ne znaš ti ništa. Ne, stvarno, ne. I onako, da mi to ne stoji negde tu, ne bih ni znala da je toliko velika razlika u godinama. Dobro, idemo dalje. Koliko puta si se posvađala sa svekrvom? Nekako uvek se polemiše taj odnos svekrva s Najka. Kakva je situacija kod vas u kući? Pa, jeste, to je generalno... Je li prednost što ne živite zajedno? Jeste, jeste. To moram da kažem da generalno mislim da stvarno ne bih mogla da budem sa nekim toliko dugo. Mislim, posvađate se sa partnerom, a kamoli sa nekim ko je tamo treći. Tako da mislim da je to stvarno prednost kod današnjih brakova. I naravno, ako postoje mogućnosti za tako nešto. Ali mislim da bih se baš borila za to da budem odvojeni. Ne kažem da bih živjela sa svojim roditeljima, ne. Znači, mislim da je najbolje kada dvoje žive sami i da grade nešto svoje. A da li ti goci imate onaj odnos kao drugarice ili baš kao svekrva i snajka? S obzirom da mi ona deluje otvoreno da može o svemu da priča sa svima. Jeste, kod nje nema tabu tema i stvarno možeš da pričaš sa njom o svemu. S tim da ja naravno imam poštovanja prema njoj i dalje ih persiram, tako da nešto između. Što je ono što ti ona zamera? Je li ima nešto? Pa možda... Ne znam, možda to govori Savi, meni nikad nije rekla, ne znam. Nije ti ništa, što se tiče ručka, znamo da super sprema, što nema zamerke. Pa ne znam, nisam primetila da je nešto onako meni zamerala. Sava ti često kaže da podsjećaš ga na... Da, on mi to često kaže, čak smo isti horoskopski znak, par dana razlika između naših rođendana, tako da, ne znam, možda sinovi traže u ženama. Pa obično tako kažu da devojke traže. Znam šta hoćeš da kažeš i moj tata, to je Sava podsjeća na mog tatu. Tako da, valjda je to normalno, ne znam. Ajmo dalje. Najskuplje putovanje na kom si bila? Ti, Sava, često putujete, čak i znam da je bilo ono sa bebom, da je bilo nešto malo, da su svi komentarisali kao kako već pre sa bebom otišla na putovanje, toliko daleko. Da, pa nije to baš bilo toliko daleko, to je bio Kipar. Ali ljudi imaju predrasute što se toga tiče, ali ja sam rekla, znači, beba dolazi na svet da bi se prilagodila nama, a ne mi njoj, naravno. Postoji tu odstupanja, ne može sve kao što je bilo, ali mislim da je to... Glavni razlog zbog kog se ljudi možda i kaju što imaju decu, zato što ne mogu da prilagode bebu svom životu. Mi smo se onako dogovorili da prosto nastavimo tamo gde smo stali, samo kao što sam rekla sa jednim članom više, ona je naš saputnik, tako da mislim da je to sasvim u redu. Ona uživa. Naravno da je ne bih nikad mučila da ona plače, ali ona je super, tako da mislim da je... Dobro, već ste vjerojatno navikli, već ste putovali, da. Ne vidim ništa loše u tome. A što se tiče najskupljeg putovanja, generalno volimo, naravno volimo da putujemo, ali nismo neki koji sada daju mnogo novca na hotele. Pre ćemo odvojiti novac na više putovanja nego na neki skupi hotel. Tako da to je uvek neki Airbnb ili neki jeftiniji hotel. A najskuplje putovanje, pa možda Sejšeli. Da, možda Sejšeli. Nećeš da nam kažeš cenu? A ne znam, mislim to je ono karte kada se skupe sve. Dobro, dobro. Možda recimo 3000 evra po osobi, zato što su Sejšeli stvarno skupa destinacija, iako onako ne dobijate baš luksus za taj novac. A kaži mi koja je sljedeća destinacija? Idemo sada ponovo na Kipar. Teodora će snimati tamo par spotova, pa idemo svi zajedno. I posle Egipat, pa Pariz, i to je to za sada što znam. Dobro, idemo dalje.
iskreno mišljenje o Teodori Čehverović. Kako ste se vas dve prvi put upoznale? Da se sećaš tog trenutka? Joj, to je bilo odavno. Ja sam nju šminkala. I tako smo se i upoznale, trebalo je neko drugi da je šminka, pa je ona pozvala mene da ju ja uskočim. Jesi imala tremu? Jako veliku tremu sam imala. I tako smo se upoznale, zgotivile i sad smo baš onako nerazdvojene. Mišljenje, mislim, Teodora je kao moja starija sestra i stvarno je tako, ne kažem to zbog kamere, stvarno je tako i jako se puno družimo, poštujemo se. Ona je jako kvalitetan čovek, uvek je tu za bilo koga, ne samo za mene, za bilo koga, uvek je tu da sasluša, da posavetuje, stvarno je onako čestita, ne znam, sve najbolje. Prosto kakvog sve dečka tražite za Teodoru? Ne tražimo da mi ona je sposobna. A kakav dečko bi trebao da bude za Teodoru? Pa isti kao što je ona. Previše temperamentna, misliš da bi to moglo da bude obostrano? I da bi to bilo dobro. Da, u suštini bilo bi bolje da je neko malo smireniji, tako i kod nas u vezi, neko je malo temperamentniji, neko je tu da malo utiša tu, da malo gasi tu vatru, ajde da tako kažem, tako da možda bi to bilo dobro. Ej, evo još jedno pitanje za kraj. U kojoj meri koristiš Photoshop? Rekla bih da ti izbacuješ svoje slike i snimke bez šminke, da, minimalno. Da, totalno. Ljudi mi kažu da sam lepša uživo i onda sam ja u fazonu, pa dobro, čekaj, znači slike ne valjaju. Ne koristim sada Photoshop, možda u nekim ekstremnim onako situacijama gde je nešto ispalo onako kao što nije realno, ali pre sam mnogo koristila i valjda sam vremenom to samopouzdanje izgradila i sada sam skroz ok da se pojavim i sa masnom kosom i bez šminke. Baš evo hoću da ti pitam za to, da daš savjet našim mladim devojkama koje gledaju, s obzirom da svi imaju iskrivljenu sliku na društvenim mrežama, žele da sve bude idealno, da nemaju bubuljice, da nemaju, da im bude čista kosa, da sve bude perfektno. Kako si ti gradila svoje samopouzdanje, kako si došla do toga da bez šminke ideš gde god? Mislim da u javnost, ono... Iskreno mislim da se to od malena gradi. Znači da su to roditelji... Ali evo, rekla si da si ti imala fazu kad si photoshopirala svoje slike. Jesam, jer sam želela... Jer si videla da na Instagramu svi imaju idealne slike, pa moraš i ti. Tako je, i to je problem današnjice, što svi hoće da se poistovećuju sa ljudima sa društvenih mreža, to uopšte nije tako. Eto, to je možda onako problem današnjice i problem kog se ja bojim. Danas, sutra, moja ćerka će imati, da li će to biti Instagram ili neka potpuno peta mreža, toga se onako baš bojim. Ali, kao što rekao, znači samopouzdanje se stiče od malena i prosto je bitno da znate da ste jedinstveni i da ste savršeni onakvi kakvi jeste. Hvala ti puno, Adriana, na izdvojenom vremenu i što ste bila iskrena u samo ovome. Jesam bila iskrena. Jesi. Drago mi je. Poštovani gledaci, hvala vam na pažnji. Moje ime je Kristina Didanović. Zapratite nas na našim društvenim mrežama, na YouTube kanalu i čitajte naš portal hype.tv.rs. A mi vas pozivamo da posjetite ovaj prelepi restoran u Beogradu 600 pola. Doviđenja!